Dobrodošli u Peru, u Limu. Evo, nalazim se ispred Larkomar tržnog centra. Najbolja stvar je ta što na brodu upoznaš gomilu ljudi iz različitih zemalja i iz različitih gradova. Ovaj dečko Omar je radio sa mnom na brodu, samo jedan ugovor. On je jedan od onih tipova koji je otišao u agenciju i rekao: dajte mi bilo šta, samo da odem na brod, zato što je želeo iskustvo i da promeni, eto, nešto novo da nauči. I oni su njega poslali kao perača sudova i pošto mu je plata bila $700, on je odradio taj ugovor i rekao: hvala, doviđenja, meni to ne treba. A ne treba mu zato što on je jedan od šestoro, sedmoro dece i njegovi roditelji su obezbedili svakog od njih i svi su dobili po stan, šta sve ne, nemam pojma, automobile, ovo ono, jednostavno dečku nije trebalo, vratio se kući, sedi kući i radi i uživa. Uglavnom, ovo je taj Larkomar tržni centar, čisto da vidite kako izgleda, kao da nikad niste vidjeli tržni centar, ali nema veze, ovaj je specifičan zato što je neotvoren, zato što ima divan pogled na more i uopšte ne sme da se puši uopšte u krugu toga, nego mora se izađe iz tržnog centra. Ja sam njemu prepustio da on bude domaćin, da me vodi gdje god hoće, nisam hteo da ga deranžiram, da on sad mene tu voda, ne znam ni ja šta, zato što znam da je naporno sad nekog voditi po gradu, pokazivati ovo ono. Pritom, kad smo bili tu, tu su bili jako veliki neredi, mi smo trebali da ostanemo samo jedno noćenje, na kraju smo ostali dva noćenja, znači tri dana, zato što su uhapsili predsjednika države pa su pozatvarali neke aerodrome. Pola putnika odlepilo zato što nisu otišli da vide Machu Picchu. Nama svanulo zato što možemo da izlazimo napolje noću. I evo, otišli smo u Bente Siete Tapas. Konačno sam mogao da pričam španski zato što sam već naučio o svim onim silnim španskim serijama, ali nema veze, gringo je gringo i tačno nas prepoznaju da nismo lokalci, makoliko mi dobro pričali španski. Uglavnom, razlog zašto sam želeo restoran, a on je izabran jedan od najboljih u gradu zato što ima najlepši pogled, je zato što sam želeo da probam tradicionalnu peruvijansku hranu. Jer, moram da napomenem, ovaj seviče konkretno se služi na brodu, znači postoji. Ali ja nisam želeo da ga jedem zato što znam da taj seviče na brodu neće biti isti kao što se služi u Peru. Jer pravili smo mi i sarme i ćevape smo pravili i šta sve ne, i ne možeš ti ljudima objasniti da to meso tamo nije meso, da je to neka konjetina. I nema to ukusa, nema ničega i možeš ti praviti šta god hoćeš, druže, nije to to. I onda nisam želeo uopšte da probam neke stvari na brodu, čak i ako su postojale, zato što znam da nije to to. Želeo sam da probam seviće, jer seviće se u principu pravi od žive ribe. A meni, iskreno da vam kažem, nešto riba baš ne prija. Evo, ovdje smo pili pisco sour, koje je inače isto tradicionalno peruansko piće, kao što je kod nas rakija. Naravno, ukus limuna ili mete. I alkohola, naravno. A ja sam sa alkoholom sav veseo, jel da? Evo ga, to je taj ceviće. Znači, živa riba koja je marinirana u limeti i u limunu. Vidite da imaju papričice i luk i sve to. Ja sam za Nikolj Daninače, kad sam imao 10-11 godina, toliko ribe jeo da sam se ja u noći u jedan sat ispovraćao i posle toga više nikad nisam mogao da probam, jedem, omirišem ribu. Miriše mi lepo, ali znači tekstura se više ne slaže, organizam odbacuje. Želeo sam da snimi zato što mi je bilo neverovatno kad sam probao da ni r od ribe, uopšte ne osjećaš da je riba, tekstura, znači sam proces i marinacija ovog jela, ovo je preukusno. Ovo je preukusno i ja sam uvek za to. Sve u životu treba probati. Ne mora da ti se svidi i ne moraš da nastaviš da jedeš ili da radiš to, ali probaj makar da znaš. Pored ovoga smo naručili i neke pohovane morske plodove, zato što naravno mi živimo u Srbiji, nemamo more i nemamo sveže morske plodove. Ja sam želeo da koristim priliku kad smo već tu da jedem što više mogu, zato što je sveže i zato što je lepo pripremljeno.
i biram pohovano zato što se ne osjeća toliko da je morska hrana, barem meni. Meni je ovo bilo fenomenalno. Znači, i pogled, i hrana, i uopšte on kao osoba, jako je dobar dečko, fin, kulturan, pristojan. Znači, prosto sam se oduševio sa njim, još pogotovo kad sam objavio da treba da dođemo u Peru. On se odmah javio, ja ću da te sačekam, voleo bi da te vidim. Mnogo mi je drago što sutra da želim da putujem negde i da stavim to recimo na Facebook ili bilo gdje drugde, znam da će ti ljudi rado da se jave i da će da nas ugoste. Ono što moram da kažem je da sam pravio snimak konkretno da možete da vidite ono što sam ja gledao. Znači, Peru ima nekih 11 miliona stanovnika. I ono što se meni svidelo generalno je što imaju recimo, na primjer, ove obeležene linije na trotoaru odmah uz put žutom bojom. I gde god je obeleženo tako, tu ne sme da se parkira. I naravno grad kao i svaki drugi, problem je uvek sa parkingom, gde ćemo se parkirati. I mi smo zaista dobar deo celog tog puta tražili parking mesta gdje možemo da se parkiramo, jer ne možeš svugdje da parkiraš, ali dobra stvar je što je većina ulica jednosmerna, ali imaju dve trake. Znači, ide malo ubrzano. S tim što tu oko Larkomara imaju znači dve trake u jednom smeru, dve trake u drugom smeru, plus biciklističke, plus pešačke, plus trake za autobus, plus trake za taksiste. Znači, sve je podeljeno. Ja sam se zaista oduševio tim. Čist je grad, ljudi su fini, kulturni, ljubazni. Postoji samo jedan deo grada koji nije bezbedan, o njemu ću pričati u sljedećem dijelu jer imam snimke iz tog dela grada. Ali ajde da vidite sad da kažem, lepši deo grada. I moram da napomenem da za razliku recimo od Perua, ja smatram i mislim da mi nemamo delove grada, bilo kog grada u našem području, da nisi bezbedan uopšte da kročiš u njega. Znači, ovo je deo grada gdje se osjećaš bezbedno, ali imaju jedan poseban deo grada gdje nije uopšte preporučljivo da kročiš. Mislim, možeš ti da kročiš, ali ti niko ne garantuje da te neko neće izuti i da nećeš reći doviđenja, laku noć. Uglavnom, o tome ćemo malo više u sljedećem videu. Ovdje smo izašli iz restorana, hteo da me vodi u neki klub. Meni, iskreno da vam kažem, ja sam mu rekao, nemoj se deranžirati da me vodaš, sad ne znam ni ja šta, jer mi je bilo drago da se nas dvojica vidimo, pogotovo zato što smo ostajali 3 dana, pa sam imao dovoljno vremena da zevam po gradu. Iskontao sam da sam zaista prošao bolji deo grada, jer su ponavljale su mi se ulice, znači i već sam počeo da povezujem gdje koja ulica izlazi na kom delu i to mi je jako bitno, pogotovo kad se voziš sam sa taksistom da ne može da te odveze, odvuče negdje drugdje ili tako nešto. Ovaj bar gdje je hteo da me vodi je bio zatvoren, pričamo o radnom danu jer brodovi ne gledaju da li je vikend ili šta je kad se stiže u gradove. Tako da većina klubova se zatvarala ranije, ali mi je objasnio da ima dosta klubova koji rade svaki dan. Znači, ne ono samo vikendom, nego bukvalno svaki dan. Još jedna stvar, ovo je 14. decembar. Mnogo mi je drago i zahvalan sam što sam mogao da radim na brodu, da izbegnem zimu jer sam ja zimogrožljiv. Volim leto, obožavam palme, obožavam more, sunce, toplu klimu. I znači, ja tipa kad bi se vratio zimi kući, to bi bilo možda na 2 mjeseca i onda se vraćam na brod, tako da mi je brod bio siguran beg od zime. I onda mi je bilo drago što mogu i ovu zimu da provedem u Južnoj Americi. Eto, znači to Chile, Argentina, Peru, Antarktiku naravno neću da pominjem zato što je to jedino mjesto na koje sam otišao u toku zime. Znači, otišao sam zimi tamo gdje je zima. To je bio taj ugovor. Ali dosta podsjeća na sve one gradove što se tiče Meksika, Perua i Argentine i svega onoga što smo gledali u serijama, s tim što oni ne vole da im se kaže ako su Peruanci da misliš da su iz Čilea i recimo da ih mešaš sa Meksikancima, oni su svi podeljeni.
Ovaj, a brate, kako ja da znam da si iz Perua, Čile ili Meksika? Ko da on sad recimo zna da li sam ja iz Bosne, Hrvatske, njemu druže sve isto, tako da ja uopšte to ne kontam, ali ajde, oni se vređaju, kod da ja sad mogu da znam odakle si ti. Našao sam se sa društvom, ovdje smo čekali autobus, naletao sam na još jednu Peruanku koju znam sa broda, izljubio se sa njom i vratilo sam se na brod. I toliko u ovom videu, ljubim vas da pukne i vidimo se kasnije. Hvala lepo, čao!